Dobrodošli u bakinu kuhinju. Danas spremamo proju sa topljenim sirom. Kako to baka sprema? Posjetite bakin kanal, pogledajte video, prijavite se na naš kanal besplatno, ništa ne košta i družite se sa nama. Naučite još jedan divan recept. Dobrodošli! Dobro veče! Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Evo, za večeru napravit ćemo jednu lepu, finu proju sa topljenim sirom. Ne znam da li ste probali topljeni sir. Znači, potrebno nam je tri ovakva topljena sira za ovu projicu. Zatim, malo soli, tri jaja. Odvojite belanca od žumanca pa umutite posebno belanca. Dodajte žumanca. Zatim, potrebno nam je 6 kašika kukuruznog brašna. I potrebno nam je 2 do 3 kašike hlebnog brašna. Potrebno je ulja. Praška za pecivo. Znači sir. Ubacit ćemo i seckan sir. Sve ćemo to sad izmešati. Ovo su domaća jaja, pogledajte kako su žute. Uvijek kad kupujete, gledajte da uzmete domaća jaja. E, ja ću to peći u ovom plekčiću. E, morala sam ga staviti da bi moglo lakše da ga... Znači, ja to jednu malu projicu za mene i za Dejku. To će biti jedna divna, mekana proja torta. Sigurna sam da niste ovakvu proju još jeli. Možete staviti neku semenčicu odozgo ako želite, ako ne, ide ovako u renu. Renu uključite na 220 stepeni i ovo ćete peći negdje oko 30-35 minuta. Vidimo se kad se ispeče. Evo je naše proje sa topljenim sirom, gotova je. Pekla se 35 minuta na 220 stepeni. Kao na suncu. Evo mene još jednom, sad mi i vidite, mrak. Dusni vidus. Evo naše frujice za večeru, za mene i za Dejko, pogledajte kako je slatka. Znači, to je ta fina, mekana proja sa topljenim sirom, pa probajte. Ima poseban ukus. Nadam se da sam pomogla eto za pravljanje večere ili za doručak. Zašto da ne, možete uz čašu jogurta, kiselog mlijeka ili knjišku sira fino doručkovati.
Pa napravite i probajte. Volimo vas i ljubimo odavde do neba, do zvezda i nas, do našeg Boga. Bože, daj nam zdravlje i pokaži nam pravi put. Prijavite se na kanal, besplatno ne košta ništa. Dođite i sutra ujutru da se družimo i pišite vaše bake. Pišite kako vam se rese dopao, da li ste pravili i šaljite mi sličice na Facebook stranicu Bakina kuhinja. Čujemo se sutra u 8:30, odnosno u 7:30, dakle, 7:30. Ovaj kanal svako jutro objavljuje nov recept u 7:30. Vidimo se. Hvala za večeras što ste se družili sa vašom bakom. Cmokić svima da pukne. Opet za probaj. I na kraju recepta, evo, pročitat ću vam jednu priču. To je priča koju sam ja napisala pre 2-3 godine. A priča je jako emotivna, znači meni je jako emotivna i posvećena jednoj, meni je veoma dragoj osobi, najdražoj na svetu. Pa oprostite za emocije koje su vezane za ovu priču. Priča se zove Taksista. Molim vas, poslušajte dobro svaku reč koju ću vam pročitati. Taksi stanica, zima. Nadam se da ću imati snage ovo da pročitam. Taksi stanica, zima, snijeg. Bliži se ponoć. Jedna silueta šeta ubrzanim stazom gore, dole, ne bili se ugrela. Bio je to taksista Goren koji je radio u noćnoj smjeni jer mu je novac bio neophodan da završi studije. Na ulici je poneki prolaznik, a on šeta i čeka, ne bi li ga neko pozvao da taksijem ga preveze. Kad je ponoć već odavno prošla i on izgubio svaku nadu, zazvoni mu njegov telefon. Javi se tihi, jedva nečujni glas. Jel to taksi, upita? Da, izvolite, reče Goren. Molim vas u Starogradsku ulicu, broj 13. To reče i prekunju. Goren sede u kola i jedva ih upali i krenu polako centrom grada. Mraz je se više stezao, a snijeg je škripao pod točkovima težine. Posle 5 minuta vožnje naiđe u Starogradsku ulicu broj 13. Bila je to trosobna zgrada u kojoj su sva svjetla bila pogašena, sem jednog u prizemlju. On htjede tamo da kratko pritisne sirenu kad se na ulazu luznim vratima pojavi starica koja je u ruci držala teški drveni kofer, a u drugoj se pridržavala za zid. Goran skoči, izađe iz kola i pritrča stanici i ona ga drhtom rukom uhvati pod ruku i nesigurnim koracima krete ka kolima. Goran joj otvori zadnja vrata i ona sede na zadnje sedište, spusti onaj kofer na pod. I teško dišući nasloni glavu na sedište. Gdje idem, upita Goren. Vozi me kroz sve ulice, sinko. Želim da obiđem zadnji put ceo moj grad, a onda me opet ovdje vrati. Goren se sažale na nju, isključi taksimetar i ništa ne reče. Vozi je staricu kroz ceo grad i onda, a ona je nemo čutala. Posle duže vožnje kola stadoše u Starogradsku ulicu i pred onu istu zgradu i Goren pomože starici da izađe iz kola i isprati je do samog ulaza. Kad su stigli, on primeti da starica nije uzela svoj kofer. Bako, zaboravili ste vaš kofer, i krinu da se vrati i donese. Ali ga ona uhvati za ruku i reče: neka, sinko, a tamo gde ja idem, on mi nije potreban. Zadrži ga. Nego, koliko sam dužna, upita starica. Ma ništa, bako, i taman se okrenu da krene kolima, a ona mu odoviknu. A taj kofer otvori sutra u ovo doba, to reče i nestade na vratima.
Goran uđe i sede u kola i naglas reče: čudno neka baka, ma šta će mi ta njeni stari kofer? Htede odmah da ga baci, ali to ostavi za sutra ujutru, jer je već uskoro bila zora i krene kući. Sljedećeg dana Goran izađe u grad i u prolazu baci pogled na tablu sa čituljama. Nije mogu da veruje, na tabli je bila čitulja one iste starice koje on prošle noći vozio. Pročito je i vidio da je ona umrla pre tačno 40 dana. Ne vjerujem svojim očima, on priđe jednom kolegi i upita: koja je ova baka, da li znaš? A, ta baka, reče on, to je jedna starica koja je živjela u Starogradskoj ulici. Nije imala nikog sem nekih daljih rođaka koji su je smjestili u dom. Kažu da je, je stara bila jako bogata i da je imala pun jedan kofer dukata koji je naslijedila od neke njene sestre iz Amerike. Ali nikad niko nije našao to zlato. Gorjanu kolena poče da krecaju, srce mu zalo, pa brže ništa, a ne reče, već se vrati u kola, otvori zadnje sedište kola i na podu beše i dalje staje onaj ist drveni kofer koji je starica ostavila prethodne noći. Sjetiš se šta mu je starica rekla, da ga ne otvara, već da se vrati kući, ne reče ništa majci i leže da spava. A kad je pala noć, on krene u noćnu smenu. Kraj priče znate. Goran posle ponoći otvorio kofer, on je bio pun dukata. On više nije morao da radi i smrzava se kao taksista, završuje svoje studije i uvek kad vidi neku staricu, on je povezan. Eto, to je moja priča. Posvećena meni jako dragoj osobi. Nadam se da vam se priča dopala, da vam se prethodni recept dopao i da se vidimo sutra ujutru.